I dobrodošli, braći, u novi video. Danas radimo novi story time, moja prva tuča, kako sam se potukao prvi put i šta se tačno izdogađalo. Bio sam u osnovnoj školi, 8. i 7. razred, ne mogu da se setim tačno, jebiga, ono, davno je to bilo, hihi. Organizovali smo neku kao tuču. E sad, glupo zvuči, znam, kao, organizuju tuče, what the fuck. Ali to je kad ste u tom gasu, 7. i 8. razred, kreće polako pubertet i... Hoćete da se bijete, hoćete da radite neke agresivne stvari, puca vas prvo na agresiju. Nema pojma ni ja, ono, iskreno, kroz glavu mi je prolazilo brda stvari, ko bi znao da će jednog dana da vodim najjaču delfinariju na svetu. Organizovali smo tuču sa susednom školom i plan je bio da se kao bijemo mi protiv njih. I krenule su naravno da se šire vesti po školi, ide od odeljenja do odeljenja, vest, e brate, tučemo se sa susednom školom, jesi spreman, ovi neki su se usrali, neki nisu, ja naravno nisam teo da budem liko će da se usere, ja rekao, aj, može, naš, onda ne, brat će da ih reši sve lagano, samo ba ba ba. I ovaj kako smo došli do, lupam, velikog odmora, tu se već proširila vest i kod starijih i svi su bili spremni da idu, morali smo da pazimo da se ne proširi toliko da ne bi došlo do nekih nastavnika, da ne bi došlo do direktora, jer bi svi dobili ukore, svi bi dobili manju ocenu iz vladanja. Mnogo ljudi je odustajalo, no na kraju se ispostavilo da će ići samo nas trojica. Taj jedan lik koji je započeo celu priču, ja i još jedan ortak koji se zvao Ludi Laza. E sad, Ludi Laza, mislim nije se zvao Ludi Laza, ali kapirate što ću vam kažem. E sad, Ludi Laza je bio mnogo luda glava, logično. Ja i ovaj drugi ortak smo bili onako malo sigurni, jako nas je samo trojica jer je on mnogo jak bio. Baš je bio bukvalno najjači lik u našoj školi. Mi smo rekli, aj, nema veze, znaš, vjerojatno će nas biti manje, ali nema veze, idemo svejedno, tu je s nama Ludi Laza, mnogo jaka glava. I mi krećemo polako tu, idemo, trebali smo da se nađemo na mostu, kad nas trojica se već gasiramo, idemo samo jako. Pogledamo preko puta mosta, kad ono, zanimljiva čuprica, malenica, tamo preko puta jebeno njih 20 do 25 blej. Nas je trojica, okej, Ludi Laza jeste jak, ali nema šanse da je toliko jak tevra da ih reši sve. I to ogromne, ogromne glave, ono, nisu mali momci, znaš, ono, neki svinja debeli ih predvodi. Batica bi me pojao za doručak lagano, znači lagano bi me pojao. I mi sad gledamo tu, možda ćemo ispasti male pičke, ali rekao, brate, bolje da ispadnem pička nego da umrem, razumeš, ovde danas, ono, još sam osnovna škola, neću da umrem, brate, neću da umrem tako rano, još sam mlad, brate, još sam mlad, neću da plać. Pogledam ovog drugog mog ortaka koji je organizao sve, vidim u očima da su usro, znaš, ja i on se ukenjali. Ja mu kažem, brate, ono, ovo nije baš najbolja spika, ajde se vratimo nazad. Povučem i njega i Ludu Glazu. I Ludi Laza me samo onako strgne me, onako, kao beš. I on stane tamo na sred mosta, kaže, dođite pičke, šta je bilo, skine njegov ranac, iz ranca izvadi mačetu, ni pet, ni šest, nego izvadi jebenu mačetu. Ja i ovaj orta gledamo tu, naš, ne možemo da verujemo da li ih pono mačetu na fajt. Ali ovi likovi, ovih 20, kako su vidjeli mačetu, nije im bilo baš kao džene džene, znaš, razmislili su malo bolje da li će da zase zalete, jer znali su i oni za Ludu Glazu. I onda se malo vraćaju nazad i Ludi Lazan krenuo da trči ka njima i oni se usrali toliko da su svi krenuli da beže. Znači njih 20 krenuo da vata štraftu, Laza trči za njima i kao, stanite pre pičke, dođite vamo 3 na 3. Neću koristim ništa. I oni kao, obećaš? On kao, obećam. Meni su dali da se bijem s nekim baticom što je kao navodno trenirao MMA. Maturi, samo da ne padnem na pod, da me ne uvati u neku onu njegovu polugu, neki choke hold, neki leg press. Slomi mi nogu, znaš, jer u realno kad si na ulici ne možeš da tapuješ, tebra, nema kao, e, buraz, pusti me, molim, ili ti puca noga, ili puca on, trećeg nema. Ja rekao, a uk, evo, spremi papire, spremi osiguranje, ako padnem, to je to. Ja i ovaj batica, MMA borac, Ivan, krećemo malo tu da se hvatamo, ovo ono, hvatamo, naravno, nemojte da pišete u komentar, čodake, i znate na šta mislim. On mene toliko jako izudarao da ja bukvalno ne znam gde je bijem više, ono, malo falo čak da se onesvestim. Sećam se samo da sam otvorio oči odmah, nisam se ono onesvestio i to, nego sam pao na dupe i pogledam u njega i on pada isto. I bukvalno ne mogu da verujem šta se desilo, ali sam onda kasnije tek skapirao da ga je Ludi Laza nabo, jer je Ludi Laza onog debelog i sevo toliko jako isto da onaj debeli nije znao gde bije, bukvalno je lego dole. I onda kad smo prebili tog trećeg, cela tuča je bila nekih 15 sekundi, u moj glavi je to delovalo kao večnost. Znači dok smo se mi sve tu pobili, dok smo se povukli od njih, dok smo se vratili nazad, cela tuča je bila toliko glupava, ono, i ne mogu da verujem. I dan danas ja ne mogu da verujem koliko je to glupo. Kada pogledam, hvala Bogu, niko ništa nije slomio. Mislim da je onom džembelom samo, hvala mu je otvorio usnu, ovaj, tako da je to bilo najgore. Ali ni to nije toliko strašno, ono, samo se posle oporavio. Od tad nisam imao previše tuča. Mislim da je bila još par tuča s negde ovde u kraju isto i u školi. Tad sam skapirao da mi realno to ne treba u životu i da je vreme da se okrenem nekim drugim vodama. Tako da, hvala puno što ste gledali ovaj video, braćo.
ako vam se sviđa, obavezno bacite like, ovo je bio story time, bacite i subscribe da uđete u jato delfina, najveće jato delfina na Balkanu, delfinari očigledno da raste, prešli smo 80k, ja mislim da nećemo stati nikada, ali idemo sada polako do 100k, lagano, tako da hvala puno još jednom i vidimo se u sljedećem klipu, braću, pozdrav. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I